Danas delim sa vama recept koji će osvojiti celu porodicu, a posebno muški deo. Meksička salata u dve varijante, ljuta i obična. Savršena zimnica za prave gurmane i naravno bez konzervansa. Pasulj sam potopila noć pre u hladnu vodu da nabubri, a zatim ga skuvala, ne do kraja jer će se još malo kuvati u salati. Koristila sam 1 kg belog pasulja, ali slobodno možete uzeti i smeđi ili šareni po vašem ukusu. Skuvala sam i 500 g kukuruza šećerca i sada ga sklanjam sa strane. Ovde sam pripremila 4 glavice crnog luka, koje ću najpre očistiti, iseći ovako, a zatim samleti u secku. Možete naravno i da seckate, ali meni je ovako lakše. Kada koristite luk u zimnici, moj savjet je da uvek birate tvrđe glavice jer daju lepšu aromu. Ovde sam pripremila 2,5 kg prethodno opranih paprika, koje ću očistiti od semenki i peteljki, a zatim i iseckati na sitne kockice. A vi mi pišite u komentarima da li više volite crvenu, žutu ili zelenu papriku za zimnicu. Naseckanu papriku stavite u veći lonac. Ako pravite samo jednu varijantu salate, najbolje je da izaberete plići, a širi lonac. Tako će se povrće ravnomernije kuvati. Zatim nalite 400 ml ulja. Pa dodajte iseckani luk i sve dobro promešajte. Ako još uvijek niste, obavezno zapratite kanal klikom na subscribe, odnosno na prati, da ne propustite nove recepte. Stavite na šporet i kuvajte oko pola sata uz povremeno mešanje. Ovo je već sada fenomenalno zamirisalo. A dok se paprika i luk budu kuvali, ja ću da pripremim ostale sastojke, a najpre ću da iseckam na sitne kockice 6 čenova belog luka. Naseckat ću zatim i 1 vezicu svežeg peršuna, a moj savjet je da uvek peršun i celer potopite prethodno u vodu sa sodom bikarbonom, isperete pa tek onda koristite. A zatim i 1 vezicu svežeg celera. Ovo će dati poseban ukus ovoj salati. Za ljutu varijantu ove salate sam pripremila nekoliko ljutih feferona. Ovo dodajte po ukusu. Ja sam najpre dodala ove 4 i to ću odmah staviti u drugi lonac, ovako malo manji. Nakon 30 minuta kuvanja luka i paprike, salatu sada delim u 2 lonca jer pravim 2 varijante, ljutu i blagu. Ukoliko pravite samo ljutu ili samo blagu varijantu, onda nije potrebno da delite smesu u 2 lonca. U opisu videa imate recept za 1 količinu, pa slobodno pripremite samo po 1 loncu bez podela. Procedila sam pasulj i podelila ga u oba lonca. Pasulj je omiljena namirnica u mnogim kuhinjama sveta, od meksičke do balkanske. Isto tako i kukuruz šećerac, odokativno po pola. Dodajem zatim beli luk, pa seckani peršun i celer. Peršun ne samo da daje salati svežinu i aromu, već je i pun vitamina C i gvožđa. A ovde imam liter domaćeg paradajz soka, koji sam podelila takođe na 2 dela. Jedan deo ide u blagu, a drugi u ljutu varijantu. Na red dolazi i sirće. Ukupno imam 180 ml alkoholnog sirćeta od 9% i njega takođe delim na pola. U čašu od 200 ml sam sipala šećer i njega podelila ovako na 2 lonca. To je otprilike oko 180 g šećera. Dodajem i po 3 kašike soli u svaki lonac. So nije samo za ukus, ona pomaže i u očuvanju boje i svežine povrća, a u ovakvim salatama deluje i kao prirodni konzervans.
Sada sve dobro promešam i probam ukus. Ako vam se čini da je kiselije nego što volite, slobodno dodajte još malo šećera. Pogledajte vi ove predivne boje. Probat ću ukus. U ovu blagu salatu sam dodala još 3 kašike šećera. Imajte samo na umu da će salata tokom kuvanja još dodatno pustiti tečnosti, tako da ovo neće biti toliko kiselo. Zanimljivo je kako muškarci obožavaju pasulj. Moj muž se posebno obradovao kad je čuo da pravim ovu salatu i nije mogao da izdrži, morao je odmah da je proba. A u ljutu sam naseckala još jednu dodatnu feferonu. Promešala sam sve i stavila i jednu i drugu salatu da se kuvaju. Potrebno je da ih povremeno promešate i da ih kuvate nekih 30 do 45 minuta. Ja sam ih kuvala oko 40 minuta. I umalo da zaboravim, pa sam naknadno dodala po još jednu kašičicu bibera. Promešala i evo pogledajte, salata izgleda fenomenalno. U renu sam ubacila tegle i uključila na 100 stepeni da se malo zagreju i sterilišu. A kada je salata gotova, nakon nekih 40-45 minuta, izgleda ovako. Ja sam zadovoljna i sipaću ih postepeno u tople tegle. Kada napunite teglu, pritisnite ovako kašikom kako bi tečnost isplivala na gore. Pogledajte kako divno izgleda, mami mirisom i svojim bojama, a ukus je tek savršen. Čepove je potrebno naravno da prebrišete alkoholom ili sirćetom, a zatim da dobro zatvorite tegle. Ove ljute tegle sam obeležila tako što smo lepili dečije sličice, a možete ih obeležiti naravno na bilo koji drugačiji način. Sada ih stavljamo u rernu na pasterizaciju na 100 stepeni nekih 40-45 minuta, a može i sat vremena. Nakon toga ugasite rernu i ostavite da se u potpunosti ohlade pre nego što ih odložite na tamno i hladno mesto kao što je špajz. Obavezno mi ostavite like i naravno pogledajte i ove videe jer ima sjajnih recepata.